što je večeras nemati više tema, potpuno nam je jasno da moramo da komentarišemo akutne stvari u akutno vreme, tada se možda bolje rešavaju. Premda da smo svesni toga da svi mi, da su kao i muzika reči postalo nešto sasvim jeftino. Ali evo, pošto noće se svi laju o tome, pa kažu da je otišao Milo Đukanović, pa je neko malo oprezniji, pa upozorava ljude da to nije baš tako, jel, da tu idu izbori, da tu postoje pipci, repovi, oktopoda i da nije sve baš tako sjajno kako izgleda, da smo spremni i ovde da se zadovoljimo time da je nešto, da će možda nešto povoljni status Srbije imati, samo ne znamo kada, da ćemo imati popis u Crnoj Gori, samo ne znamo kada. I neko je mislio da su danas bili izbori u Crnoj Gori, ja sam koliko jutros neko me kazao da, ko me pitao šta mislim o tome, da ne moraju da brinu, da će Jakov sigurno pobediti Mila Đukanovića. Kaže, kako to znate? Pa kažem, znam. Vrlo je logično da, pošto to nije nezavisna država, da njenu politiku kroje Amerikanci i verovatno ovi Holanđani i Englezi. Ne Holanđani, šalim se, ali bar Englezi, ako ne i Holanđani. Bilo kako bilo, nisu se održali izbori, nego se napravio jedna vrsta dogovora koja je dozvolila uz svesrdnu pomoć ovih prekrasnih naroda, da eto, očevidna volja naroda nekako se probije, iako je ta očevidna volja naroda izgleda ipak nešto drugo. Prvo, kakva to je Evropa sad? Jedanput su se pojavili na izborima u Podgorici, dobili te izbore, ovi ih podržali, onda su dobili drugo mesto na glasanju, odjedanput, a nemaju infrastrukturu, jer su i sada dobili infrastrukturu od Demokratskog fronta, odnosno Mandića, jel? I evo vidimo svi dobri, svi zadovoljni i Milo na visokom drugom mestu sa svojih jel, 40% ili dve petine. I dolazi nekakav Milatović zajedno sa koalicijom koju čine i Srbi, a vidimo i Albanci, i još mnogi drugi, nekakvi demokrati tamo, Bože me sačuvaj. Ali dobro, mislim, ok, u Crnoj Gori to mnogo što može da znači. Kako bilo, bojim se da će ova radost od večeras postati brzo razočarenje, da i kakav god duh bio ovog mladog čoveka koji je pobedio, da je on već pripremljen unapred i da ako i nije dovoljno pripremljen, on će biti pripremljen, naravno pod uslovom da se ne veže za sudbinu Srbije, a to vidimo nije baš slučaj. Vidimo da nema nameru da izlazi iz NATO-a, vidimo da nema nameru da ima nameru da ide do kraja u Evropsku uniju, vidimo da nema nameru da otprizna Kosovo i Metohiju kao Kosovo naše, o koje je Crna Gora pevala tako dugo, iako daleko od toga da je to samo ona činila. Činila je to i naša Bosna, činila je to i naša rodna gruda ovde,
I tamo gde smo išli, o tome je pevao čak i Tesla, svirajući gusle. Dakle, vidimo, kažem to, čovek hoće lepo da dovrši posao i da uvede u Evropsku uniju. Zanimljiva je ta stvar sa Evropskom unijom. To je možda najzgodniji primer da se opiše šta se tu zapravo dešava. Dakle, ulazak u Evropsku uniju predstavlja se svima nama kao nešto dobro, pozitivno i tako dalje. I onda vidimo da onda kada su ušli u tu Evropsku uniju, nekakvi očevi nisu znali da kiselo grožđe jedu, a sad jedu svoje gorke plodove i zubintrnu. U toj Evropskoj uniji moraju da se ponašaju kao evidentni vazali, dakle, svima nam je jasno da suverenitet država u ovom trenutku, osim u slučaju Srbije i Republike Srpske i naravno voljene Rusije, ne postoji. I Belorusije, izvinjavam se, naravno. Dakle, suverenitet ne postoji, jer oni koji su vlasnici ili oni koji žele da budu glavni osvajači zauvek ovog sveta, svakako ne žele nekoga ko je tu već prethodno bio suveren, a obično kada se neka teritorija zauzima, onda se prolazi onako kako se dešava to sa Indijancima, što je najpoznatiji slučaj, ili ovo što je takođe poznato u našoj nacionalnoj svesti u savremeno doba, to je tragedija Slovena oko reke Labe i naročito polapskih Slovena koji su zapravo odlazeći odatle, u stvari jednog trenutku prolazili kroz Poljsku, koja tad još nije čestito ni postojala, ali recimo, i neki od njih su stigli davno do Rusije, tako da imaju i oni imaju poreklo sa Labe i sad kao i mi i sa drugih mesta naravno, jer i mi imamo deo koji je od nas došao sa Labe, to je potpuno evidentno u našem i jekavskom govoru koji je karakterističan za Srbe kao i za Ruse, kao i za mnoge druge, recimo Litvance, mada oni misle da su nešto drugo. Ali u redu, kako bilo da bilo, dakle, bilo naša vlast, bilo evo ova crnogorska vlast, mora da igra jednu igru koja se zove mi moramo u Evropsku uniju. Mi želimo u Evropsku uniju. Veliki je uspeh ući u Evropsku uniju, pri čemu evo vidimo da celo vreme u našoj državi, dok je hvaljen od strane vlasti ulazak u Evropsku uniju, narodu je potpuno jasno da ta Evropska unija je naš neprijatelj i zapravo želja za ulazkom u Evropsku uniju stoji veoma loše, odnosno nisko. Dakle, to je tako i to se ne može promeniti, može se samo narod prevariti. U tom smislu možemo da kažemo tu jednu generalnu tezu koja je mnogima verovatno skaredna, ali mi moramo da izgovorimo. Zapravo je teže ne ući u Evropsku uniju, nego ući u Evropsku uniju. Zašto mi da ulazimo u Evropsku uniju kad smo već raznoraznim njihovim članicama okruženi, prikačeni, s nekim imamo dobru saradnju, s nekima možda i ne imamo, kao se pseudo-Srbima zvani Kroaceni, i dobro, to su trenutne situacije, ali evo vidimo da li je Hrvatska postala srećnija od kad je ušla u Evropsku uniju. Toliko je postala bolja, lepša i genocidnija da je otišlo pola miliona stanovnika i više od kad su ušli u Evropsku uniju. A verovatno i sami kriju to koliko su otišli, jer su vazda Hrvati željeli živjeti
ne u lijepoj njihovoj, nego, evo vidimo, brojčano gotovo će početi da nadmašaju Irce, šalim se, neće možda da ih nadmašaju, ali mnogo ima u Irskoj, mnogo ih ima svuda i mnogo ih je otišlo, dakle, pa im je toliko lepo. Vidimo da je slična situacija sa Rumunijom, na primer. Svako ko je mogao i našao novca i imao nekakvo znanje na zanimanje u Rumuniji, mogao je lako da ode u Evropsku uniju, da ulože novac u njega od strane države Rumunije, a on protraći, zarađujući za sebe u nekom inostranstvu koje kaže da on nije inostranstvo, nego je zajedno s njim u toj Evropskoj uniji, ali u toj Evropskoj uniji ne dele kolač na jednake časti, nego dele prema navodnom učinku ili prema grabeži. Saznao sam danas jedan zanimljiv fakat koji u ovom trenutku nema mnogo veze sa temom, ali kažu da je Holandija, odnosno holandsko-indijska kompanija u 17. veku zarađivala toliko bogatstvo koja bi, kada bi se preračunala sva povećanja inflacije i sve ostalo što se dogodilo u istoriji prethodnom svetu, danas merilo sa godišnjom zaradom jedne Nemačke, Japana i možda Francuske ili Italije, nisam tačno siguran više. To je jako zanimljiv podatak. No, vratimo se ovoj stvari, treba vidjeti kako se zapad obogatio, to hoće da kaže ovaj istorijski podatak, odnosno činjenica. Ja naravno možda grešim, ali sigurno ne grešim mnogo, iako bi taj podatak bio netečan, on bi bio netečan u neznatnom procentu svakako. I možemo da kažemo da je to i današnja odlika istih tih naroda, tih 10 miliona Kongoanaca za godinu dana, ili milioni od strane Belgijanaca, simpatičnih, jel? I još simpatičnijih Holanđana, verovatno najsimpatičnijih Holanđana, koji uspevaju da za dve nedelje ubiju milion Indonežana, stvarno. 17. veka, tako, a takva produkcija o smrti, to je visok učinak, je tako? Ali vidimo da su oni u istoriji stalno tako pokazivali, vratimo se ome o čemu smo zapravo počeli da govorimo. Dakle, neko kaže, evo, slave se Crne Gore novog predsjednika, raduju se odlasku s vlasti posle 35 godina jedne strukture koja se, da je takođe ima alter ego u obliku Filipa Vujanovića, i vidimo da je zapravo i to je ono najtužnije, da što će narod biti nasamaren, što će njegove očekivanja biti izneverena, zato što će biti mnogo veći pritisak sada na Crnu Goru da se modelira njena navodna politika koju inače nema, to je da ostane u ovim granicama. Vidimo da čovjek koji je pobedio, koga hvale sada, ja mogu, nadam se, hvala bih da grešim zapravo, da činjenica je da u ovom trenutku on ne pomera ni jedno od tih pitanja, znači i NATO, i Kosovo, i Evropska unija, i mislim nekakva građanska Crna Gora, i tako da je građanska Crna Gora, pola Crne Gore su banditi, mislim, druga polovina su pošteni ljudi, ali mislim, šta vredi? Naravno, nisu, ne mogu ni polovina, ne mogu da budu banditi nigde, i ja se više šalim na tu temu, ali doista je kriminal postao unosno zanimanje, tako da i mi smo izvozili svoje barabe da sa njima sarađuju, i bojim se da ta saradnja permanentno ukazuje na ono što je jedina svrha zapravo borbe protiv Mila Đukanovića, to je istina o tome da su Crnogorci Srbi, pa bili oni iz Crne Gore ili Brda, bili oni iz Boke, bili oni iz ostatka Primorja, jel?
Odmah kuda bili, oni su Srbi. Ako nisu Srbi, oni mogu da budu Albanci, nekad su bili i tog porekla i neka crnogorska plemena koja su evo postala i bila posle toga srpska plemena, ali sva je prilika da će tu biti tačka udara koja će se odnositi na Srbiju. To je nekakva, kao kad vam gađaju valjda u prizemlje ili tako nešto, jel? Gledajući da smo tu neku srpsku dinastiju u sličnim krajevima, brda i okolo ovamo na nešto, uglavnom, otuda baštine li, jel? Ipak, dakle, To je jedan pokazatelj, ta priča o Evropskoj uniji, to. Mi ćemo da odvedemo Srbiju u Evropskoj uniji, vi shvatate svakoga dana da, pošto postoji takva diskrepanca kod Srba ovde, da je i politika naša u stvari na neki način prava politika, to je da tu nema mesta nekakvoj iskrenosti, ima mesta samo radnjama, zapravo i nekom delanju koje neko ne treba da prepozna unapred, ali zahvat u kome svi kao hrle u Evropsku uniju dovodi do ogromne zablude, jer Evropska unija želi da dovrši svoj projekat i da zaokruži probleme koje je Balkan sam po sebi stalno stvara. To je potpuna izvesnost. Oni žele da zatvore svoje carstvo, ali zbog velikog pobunjeničkog kapaciteta Balkana, recimo u ovom trenutku, neodgovarajući ogromnog rata koji bi mogu da izbije na liniji svih ostalih koji mrze Srbe i sve srpsko ili pravoslavno i tako dalje, da bi to bilo kao i rat sa NATO-om, nešto što je potpuno jezivo za sve nas. Naravno, daleko od toga da ja zastupam poziciju po kojoj je svaki mir dobar. Slažem se da je život najvrednija stvar dok smo živi, ali postoje druge stvari koje nadilaze život, kao na primer istina ili carstvo Božije ili borba za otelotvorenje carstva Božijeg na zemlji, ali je sasvim sigurno da taj put nas ne vodi preko Evropske unije. To su naši najgori neprijatelji u istoriji. Evo vidimo da su preko Poljaka ponovo aktivirali ideju Intermarijuma. Sada vidimo da laju svi oko toga. Ali sada bi u taj Intermarij ušla i naša voljena Crna Gora, a i mi, jel? A možda i Albanci, ko bi znao, to je sad već. Jer ovaj Intermarijum više nije zapravo poljska ideja, nego je Poljska tu isturena kao besni pas koji bi trebao da se nada staroj slavi i da se njegova mržnja prema Rusima, koja je uglavnom neopravdana, da se razgori što više. Ne kažem da su Rusi bili mekani sa njima, ali daleko od toga da nisu za to imali razloga, ili da bi Poljaci kad bi mogli bili manje tvrdi sa njima, ali ta ideja je isto tako opasna. E sad, zamislite da čak ne padnemo ni u Intermarijum zajedno sa Crnogorcima, nego da Nemci u stvari budu vlasnici preko Hrvata izlaska na Jadransko more i zahvatanje cele te mitale Uhope ili bar Češke, Slovačke i Mađarske, pored Hrvatske, Srbije, Bosne, Crne Gore, Makedonije, Albanije, pa i Grčke. I Grci su jednom imali nemačkog kralja, i to kad su se upravo oslobađali od Turaka, jel? Dakle, nažalost, ovo je vetrić što imamo u Crnoj Gori u odnosu na
ono što se oko nas dešava. Ja se toliko ne bojim ovog sa Evropskom unijom, koliko je jasno da ona hoće da u stvari da usisa ove ljude, samo ne može da nađe načina. I istina je to da čak ni demokrati nisu uspeli da budu dovoljno izdajnici da nas uvuku i da potpuno predaju vlasti, su znali da bi im glava otišla sutradan, kao što i svaka vlast zna da ukoliko preda državu ili njen deo, da, kako da kažemo, Milošević je morao da ode zato što kralj koji izgubi bitku mora da ostane bez glave. Mi moramo da pobedimo u ovom trenutku da ne bi narod ostao bez zemlje, bez identiteta, bez suvereniteta, bez svega toga, da bude svoj na svome, jer ako budemo u Evropskoj uniji, nikada nećemo biti svoj na svome. Otići ćemo da radimo u Škotsku umesto u Irsku, a Škotlanđani i Nemci će da dođu ovde, jel, da se razvlače po lepotama naše zemlje i da zapravo promene položaj, da nas pošalju u odvratne severne krajeve u kojima ne možete vidjeti sunce, mislim. Mi smo imali sunce, pa smo imali sad ovih dana kišu, onda imamo, jel, ono će biti sunce, a tamo neće baš tako da bude, tamo Baba Marta traje malo duže. Ne kažem to da bih se rugao nečijoj zemlji, nego, ili njenoj lepoti, nego težnije da se promijeni klimatski pojas u kome živite i da pređete u onaj u kome vam je prijatnije. A jasno je da je klima, bez obzira što ste Švaba, prijatnija u Srbiji, ili u Rumuniji, ili u Mađarskoj, nego u Hamburgu, nego u Danskoj, nego u Švedskoj, Norveškoj, Škotskoj, Farskim ostrvima i sličnim mestima. Znači, ne, oni bi zapravo voli nas da usisaju unutra, ali da nas usisaju gologuze, to jest tako da ne možemo da vodimo nezavisnu politiku. To je čitava ideja ulaska u Evropsku uniju, jer je Evropska unija u stvari naslednica i vazal američke politike koja se vodila i u vreme socijalizma, to je politika ograničenog suvereniteta. Ovo je politika koja se vodi u 21. veku, politika nultog suvereniteta, bar kad je reč o državama Evropske unije. Zato bi za kraj mogli da kažemo još jedan stav u pogledu. Glede ovoga što nam se dešava, kako god okrenemo i kako god vlasti da imamo, ali u svakom slučaju mi smo jedna od najslobodnijih država, ma šta mislili to i makar to ne osjećali na sobstvenoj koži. Pošto to osjećaju oni koji odu negde i počnu da zarađuju hleb u tuđini. Zato nadam se da će i ovi Montenegrini koji su nastali, ono što mora da se dogodi Milu Đukanoviću u nekom formalnom smislu, svakako da je osipanje glasova, bar na parlamentarnim izborima, ali ako dobije 20-25%, on je jaka snaga i eventualno Evropi sada možda može da bude koalicioni partner. Osim toga, Milo Đukanović je u duelima sa Jakovom Milatovićem kazao šta je njegov cilj. Evropska unija, NATO i anti-Srbija. To su ciljevi kod kojih Jakov može da ostvari dva i da, jel, pošto neće otpriznati Kosovo, pošto će da ih vodi u Evropsku uniju i pošto će držati Crnu Goru u NATO, onda će da naravno ispuni ono što se od njega očekuje, jel? Ali bojim se da niko ne može da primi čak ni Crnu Goru u Evropskoj uniji, jer Crna Gora nije dovoljno pripitomljena zapravo ko je ta Crna Gora da bi mogla da vlada tolikim kriminalom, jel?
tako na zapadu misle sigurno. Čak i u tom pogledu, kad posmatram, u tom pravcu kad posmatramo, dakle, vidimo da i taj Milo Đukanović je pomeren sigurno zbog toga što je pokazivao ili imao više nadležnosti nego što je želao sad. Dakle, Milo Đukanović ima zapravo iste ciljeve, jel, kaže građanska Crna Gora, s tim da kaže, a ne kaže srpska država, jel? Kao da su pojam srpska država i građanska država nešto različito, valjda u Srbiji je apartheid kao u Crnoj Gori što je prema Srbima ili u Hrvatskoj, Hrvaškoj, fucking. Bilo kako, eto, dogodilo se to i trebalo je da se dogodi, i dobro je da se dogodilo, jer bi inače izgledalo sve još gore, A ovako možda ipak ne dođe do pomirenja sa Montenegrinima, na što će svakako da utiču ovi koji su sada uticali da Jakov pobedi, pored naravno našeg naroda koji je svesrdno izašao, jel da je glasao za samo ne Mila, i tako. Pozdrav svima.